I pozdrav svima ljudi, Matiju, te danas igramo sushi, a uploadovat ću video, nisam uploadovao video sa sushi. Danas je moj ujcin rođendan. Ne znam zašto je taj tvor... Ej, bravo! Rekao sam... Nemo dra... A... E ti zeleni hoćeš da... Magi, sam izraš na kotice! A, izvini, nemamo to. Maki, najkaj uzmiš kokošku, kokoška. Možda moj kokošku. I Martine, ne precaj se na moj video. I onda i se. Ako stavite jedan prst, još jedan prst, tako, dobit ćete laser. E, imam sitne ribe. Da, idi. I zašto Nolić leti? Hajde, Maki! Cool! Nećemo da se zezamo sa njom, samo malo wasabi. Da, dva... O, samo jedi. Dva paseta! Mislim da će biti ukusno. Mislim da će mi se sviđa. Znam daš. To. Taj tvoj je re... Nešto pljulo... To sviđaju se! Pljulo kauče. Širako je wasabi. To je to. Maki, da imamo to. Ha, da ti pokažem. Ne, Maki, ne! Imamo jagode! Gledi šta se dešava, Martine. Ne može da uradimo to. Ne paprika, ne paprika! Dve paprike! Gotovo! Joj, koliko veliko pajce! Jedan? Mislim da onda ne može da pojede to. Oj, da vidite dve paprike koje su spojene u jedno. Da znamo dve paprike spojene. Ajde, idi da se igra. Hej! Skoro si mi polomio telefon, polomio. Bravo, polomio. I baču telefona, skori mi se polomio. Maki, mi se polomio od telefona. Pao mi je. Hajde da ne crčemo jutu papriku. Tata! Maki, kaže da sam ja izbivač telefona. Sjajno, evo su dijamanti i zvezdice, tako što god nešto. Oj, Maki, šta si objavio? Šta?
on radi? Da li je on hipik? Majki, on je sve pojeo. Sad ću da kažu. Majki, šta je jeko? Majki, šta je on jeko? Ne znam. Doći će nam gost. Doći će nam gost. Ovo je lepo. Da, to je lepo. Kipoj? Ne, kupio sam za snivu. Maki! A... Ti si prevelik za vrata. Evo. Čekaj da li ima. Evo sam lepo. Šta li želim? Čekaj, da pogledam. Čuros. Maki, možda nemamo čuros. Možda. Maki, pa mi nemamo čuros. Kako da ga uvjećimo? Evo ga, čuros. Nema, nema, gospodine, nema. Možda jedna papika. Možda samo jedna. I. Da. O, da. Maki, to je mnogo. Maki, hajde, ne smo da potrebno. Maki, ja sam htio da biti s njim. Šuti. Reši ga, brate. Majke, mislim da će on sve da prokuta. Kesap! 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 Sura su babi kada vidi koji. Zoj! Da si vidi smajl. Majke. Treba da nađu screenshot. Sve screenshot. Majke, to nije taj smajl. To je samo ova. Ne, nije. Oj, kako sve to pojeo? Šta? Da bi... Šuti, bre! Šuti, bre! Ane, šuti ti! Ogri, slanu! Da, da, slanu. A... Šta? Da? Maki, da se tamo stavi s nekoliko kokice. A, gospodine, ne vano to. Možda on želi kokice. Možda voli kokice. Možda on želi memes. Možda on. Zdravo, to je moje face review. Beži. To je moj telefon. Možda on želi mi. Sada ja tebe. Ne! Nabacio se. Ja ću da preuzmem. Majki, možda jedna da bude moja zanimljuka tvoja. Da.
stanna tvoje. Haha, baš smiješno. Od tebe. Stavit ću mnogo tebe, svuda. Dobio, priče svuda. Oj, majke, ne znam da će napetio i tvoje. Majke, ja sam još sveću tebe. Čekaj. Ej, omači, to. Mislim da će pojesti naša lica. Oj, moje. Pojedi naš rotten flesh. Da, pojedi nas lica. Šta si srećan? Pojesti naše lice. Što si srećan? Gledam si njim? Daj, ma. Neću video. Što si glup, krakun? Hoćeš mene da uzmem igricu? Maki, Maki, on nije jakun, nego tvoj. Ups. Uj. Opa. Pa, pa, pa. Cič, Maki, mislim da plavi neće da izgubi. Joj, hoće samo da uzmemo ikticu. A, glupost! Maki, treba da čekaš da se istalije. Maki, hoće ti... Taj glupi tvor hoće vino. Ej, sada ti vino jadić ovdje. Gledaj. Brisni ako ga vidiš. Čekaj, da li imamo gumenu bonbonu? Na-a, nemamo. Čekaj. A da, nemamo. Erik, sa tvojim mesu! Šta ti želiš? Nemamo to. Da, vidiš, da je za tvojim. Čekaj, čekaj, unagi, unagi, šta je unagi? Unagi. Unagi. Gome. Gome na bonbon. Kimchi. Šta su kimchi? Maki, sada sam nešao kimchi bonis. Ako ga nekam cel dan i kada cekam, onda jadi spin to win. Te ne čekaš da dobiješ kumene bombole da ne ide sve u dan. Čekaj. Mislim da neće da se zajuti. Maki, sad ja! Čekaj, da li ovo ljuto? Da vidimo. Možda. Maki! Oj, Maki, sa vidjelo bi se u glavi. Gotovo, Maki! Ne! Jedan jutko! Čekaj, trebate da vidite. Nećete. Sad ćeš da vidiš. Čekaj, da se zeznemo. Imamo! Kaki, imamo! Ne pipaj. Meni, ja hoću da ga izecem. Seckaj polako. Dobio. Biskvit.
Chucky. Chucky. Mike, ele escapa sempre de pau do cão. Mike, deixa me sugar um pouquinho. Que isso? Olha, Mike, conta, conta, conta. Chucky. Ele vai morrer. Gato, vai? Mike, vai e a boca apetece, mano. Mike, vai e a boca apetece, Dugne. Не може, чекай. Mike, как могу напитись, Дугне? Я! Чекай. Могу и да урадим нечто друго. Маки, можи? Я! Я! Маки! Требам да урадим скриншот. Кой, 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 Маки! Mislim da neću da se zajuti. Bacon, bacon. Sjajno. Maki, mislim da ću da se... Mislim da ćemo biti dugne. Aha, on je baba. Da je babo. Ne. Gotovo. Mačka. Kao lisi. Slon. Majki. A što je glupo? Lisi. Gorila. Slon, vodi. Opivin. Lav. I to je sve. Hajde da probamo. Hajde da se... ih zaljutimo. Hajde da... Evo ga, evo ga. Vanzemaljac. Zaljutio sam se već. Danas ćemo da se zezamo. Da. Maki! Maki! Hajde da krijemo wasabi. Da, Maki! Malo. Maki, neko da stavi moja lica. Maki, neko stavi moja lica i tvoja lica. Ne, sada se zezamo. Da, da, to... Ej, Maki, to će da bude kamuflaza. Maki, ne zezam, ne potekne ljude. Zezat ćemo se sa njima dok se zaljute. Da, gorila! Maki, da se kaže kako gorila izgleda kad se zaljuti. U redu, čao. Čao, gorila!